Jesen na Paliloli. Pa, koliko god možemo, svi mi treba da činimo da naš kraj, naša ulica, naše naselje, sredina u kojoj živimo bude bolja. Stalno pominjemo taj građanski aktivizam, dakle, da registrujemo probleme, da na televiziji se požalimo, da nam ne bude problem da odemo do mesne kancelarije, mada to s mesnim kancelarijama danas nije kako je nekada bilo i o tome ću sa Batom Vučkovićem da govorim, da odemo do opštine, da razgovaramo, pokrenemo inicijativu, pripomognemo malo kako treba i da se reši problem. Bata Vučković je predsednik Niške opštine koji osmočasovno radno vreme, bar 4 sata provede na terenu, pa ono kada se čujemo i diskutujemo raznim životnim, komunalnim pitanjima, kaže, evo sam tu, razgovaram, juče kada smo se čuli, kaže, evo sam na Delijskom visu, rešavamo vrlo važna pitanja, ja kažem, Delijski vis, znamo da se protestovalo na Delijskom visu u Komanučkoj ulici, šta smo mi to za početak radili na Delijskom visu juče? Juče smo imali, dobro jutro vam i vašim. Dobro jutro, najprve. Hvala na lepo jednoj najavi i to što kažete, da zaista, pa ja mislim, evo za ove 3 godine najmanje sam proveo u kabinetu svom, više to na terenu bilo. I mislim da tako treba, to sam radio i ranije u Medijani, ali ipak taj operativno-terenski rad je daleko značajniji od onog administrativno koji treba da prati i te aktivnosti. Konkretno juče smo na Delijskom, odnosno i u kabinetu gradonačelnici, imali smo sastanje sa predstavnicima građana Delijskog visa, normalno nisu bili svi građani, bili su njihovi predstavnici, kao i predstavnici udruženja radne akcije Delijski vis, koji su pokrenuli još jednu akciju. Malo pre pomenu ste taj građanski aktivizam, znaš i sam, ajde da ne persiramo, znaš i sam koliko ja podržavam građanski aktivizam i upravo mislim da je to ona prava vatra koja treba da se zapali, da svi zajedno učestvujemo u tome, ali čini mi se da u poslednje vreme ima i te neke politizacije, mnogo toga. Što mislim da nam na lokalu apsolutno ne treba. To je, stvarno si potpuno u pravu, uvek je bilo politike i uvek se to, ali čini mi se sada bilo šta da se radi, bilo kome da pripomogne, bilo čemu da pripomogne, pa i ako radiš nešto dobro, ono kažeš, a ti radiš boci ili si za Vučića, kaj stane ljudi, to što čisto sređujem, ja to radim zbog sebe, ja to hoću da se sredi ispred zgrade. Ova dva ključna problema koja su bila na Pavelu, to je problem Kovanlučke ulice i problem Delijskog visa. Ajmo Delijski vis da. Evo ovako, znači juče su bili građani, ja sam razgovarao sa njima i u prethodnom nekom periodu i ono što je u tom naselju, znači to je od ulice Marina Držića pa sve one poprečne ulice na gore, prošao sam ih 1.000.000 puta, prošle godine isređivali da deca ne gaze blato, nekom onom rizlom smo posipali ulica, ali to nije rešenje. A vi da uđete u ono trajno rešenje, morate da imate rešene imovinsko-pravne odnose. I juče smo konačno, juče je gradonačelnica sazvala taj sastanak gde su bili svi relevantni predstavnici grada, počeo od direktora Direkcije za izgradnju grada, predstavnika urbanizma, načelnica uprave za imovinu i tako dalje, da pomognemo tim ljudima, jer oni sami očigledno ne mogu da reše te probleme koji su sami napravili pre 40-50 godina. Ili nisu preneli zemljište, razumete, nije tu isparcelisano, naselje jednostavno nije rađeno po urbanim rešenjima. Tu su bile, ajde da kažem, čini mi se, voćnjaci, vinogradi, ljudi su kupovali, u to vreme nije se reagovalo, gradilo se bez dozvole, gradilo se bez plana, gradilo se, sad imate recimo kroz neke parcele gde prolaze vodovodne cevi, razumete? Znači sve je to, što bi rekao, ima ona stara izreka Valtazara Bogišića, što se grbo rodi, vreme ne ispravi. Znači mi sada imamo veliki problem da vratimo to stanje pre 40 godina, da ovo faktičko stanje na terenu upodobimo pravnim stanjem, što je veoma teško. Da biste radili ulicu, morate da imate građevinsku dozvolu. Da biste dobili građevinsku dozvolu, morate da imate prethodno rešeno imovinsko stanje i da imate projektnu dokumentaciju. To su ta tri uslova za građevinsku dozvolu. Ovo ne pričam kao predsednik opštine, kao predstavnik vlasti, već kao čovek koji se u jednom delu svog života bavio pravnom problematikom. I to su osnovne stvari. Ne možete vi sada odjednom da tražite dajte mi ulicu, iako ona, a onda vas nauči neki advokat pa tužite grad. I grad ima ogromne štete, je imao u prethodnom periodu, odnosno ima i sada. To su milionske štete, zato što je rađeno bez adekvatnih papira i tako, zarad nekih glasova. Meni je drago da ova vlast radi sada
po zakonu, da se radi planski, da idemo korak po korak. Niko ne treba, i to je oštećenje grada ako vi uradite neki posao, a za godinu dana, dve, mako bio na vlasti, stigne vam tužba. Prema tome, postignuti jedan dogovor, danas su ljudi na terenu, geometri, koji će utvrditi ono, da tako kažem, geodetsko stanje na terenu, a ima veliki broj kuća koji je izašao na ulici. Znate, gde treba sada da rušite ogradu, juče smo rekli, to su ulice mahom nekih u profilu, možda su do 3 metra. Ne možete tu da imate trotoar, na 3 metra ne može da prođe dva vozila da imate trotoar. Onda je bila neka ideja, pa neka budu jednosmerne ulice. Pa da, jednosmerna, otići ćeš na gore, ali kako će se vratiti na dole, je li tako? Ako je jednosmerna, pogotovo što gore na vrhu nema okretnica ili da pravite okretnice. Prema tome, danas su ljudi na terenu, siguran sam da ćemo rešiti bakar jedan kompleks i opet da vratim na neki period ranije kad se radilo bez plana. Vi asfaltirate ulicu, a niste postavili vodovod i kanalizaciju. Nemoj da budemo, da radimo nešto preko reda. Dajte da uradimo kako valja. Vratit ću se i na Kovanučku. Samo trenutak, kada govorimo o tim ljudima koji su 10, 15, 20 cm ušli, vrlo često u komentarima se kaže da, ušao si u tuđe, svesno. Pa i nije baš tako. Možda je neko sa predumišljajem namerno ušao. Ja duđem 10-20 cm, lako ću ja tu ogradu da povučem, ali većina niti imala dobro odmereno, niti su te međe su bili bukvalno kamen. Tu je kamen, tu je to, po pravinu, po plot ide taj imanje. Znači, vrlo često nesvesno su ulazilo u tuđe. Jesi nesvesno, ali vidi sad. I druga stvar, kada... Ajde, završite pa ćemo. Evo ovako, kažem, u redu je, slažem se da je neko možda i nesvesno to uradio. Ali ono po meni što je ključni problem, to je nedostatak vizije. Znači, ja znam Kovanlučku ulicu, tu sam se sankao koja je bila uzana ulica, jel da? E sada su ljudi pravili kuće, nije takođe bez urbanističkog nekog plana, i izlazili su na ulicu. Ima jedna naša stvar, bar naš južnjaka ovde. Daj da dođemo do kraja. Ovo je moje, dotle ću da ide. Zašto, recimo, uporedite samo ulice u Vojvodini, je li tako? Koliki su oni šorevi veliki, je li tako? Pa on stavi... Projektovani pre 150-200 godina. U vreme Marije Terezije. To je naš problem. I sad imate problem Kovanlučke ulice koja je tada bila uzana, koja se samo asfaltirala, daj da je asfaltiramo, nema veze, a onda smo mi stavljali, daj da ja stavim do ivice, a sad tražim trotoare. Pa kada smo sada došli i do tog rešenja, da napravimo trotoare, a sad, evo, da prođemo, imate sigurno jedno 10-15 parkiranih vozila upravo na te trotoare. Da pošaljimo sada, da pošaljimo inspekciju, odnosno pauk vozila, da ode, da diže, mi dolazimo do jedan drugi problem. Evo, kaže, evo ih ovi sada hoće da nas kažnjavaju. Prema tome, moramo svi zajedno da nađemo jedan modus, prvo, našeg ponašanja, urbanog ponašanja. Kako živimo u gradu, mi imamo određena prava, ali imamo i određene obaveze. Juče sam ti poslao onu sliku kada je u pitanju otpad, kada je u pitanju smeće, gde je jedan naš komšija kolicima tera i sipa pored kontejnera. Ja ga pitao, pa komšija, zašto to? Kaže, ja plaćam komunalije. Pa ne plaćaš da bi rasipao tu. Plaćaš da bi obložio. Meni je ta tužna slika, poražavajuća slika. Ja nisam mogo... Ja sam onda sam pozvao telefonom i rekao, ovo je tužno da se obavlja izbog čoveka i da mu zamagliš lice, jer to je tako loš primer. Ti... Rasipaš kolica čovek u 7. deceniji života. Tako je. Ali, možda i 8. Ali to je naš... Pa ja bih rekao 8. deceniji života. Ali zato moramo svi zajedno da kažemo da ne politizujemo ove lokalne stvari, da ne izvlačimo neke, hajde, ja bih rekao, jeftine političke poene, ne znam ni ja, na takve sitnice. Ajmo da čujemo vas. Dobro jutro. Predstavite se i pitanje. Brzo kratko. Dobro jutro. Može, može. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vama i vašem gostu. Ja bih htela samo da pitam našeg predsednika, pošto sam sa opštine Palilula, da li je obišao svoje naselje da vidi kako njegovi stanovnici žive? Primera radi, smenjivali su se predsednici, gradonačelnici, obećavali. Ja imam 66-7 godina. Još dok sam bila dete, obećavali su nam na brdu Bubanj. Znači, to je jedan ogroman plac koji još uvek nije rešen. Ja ne znam
površinski, ali tu bi moglo. Znači, sa svih ulica taj plac je omeđen asfaltom. Znači, moguće je napraviti neki mali tržni centar, nešto što bi ovim sirotanima na bubnju, koji padaju, koji se lome niz brdo, da bi sišli dole do Vojvode putnika i nabavili hleb i mleko, a kako gradonačelnica reče, ona vajna gospođa, da su bubanjci razmaženi. Pa jesmo li razmaženi kada kilometre hodamo da bismo došli do osnovnih namirnica? Da li je predsjednik opštine došao u ulicu Milana Bakića, znači da vidi taj ogroman plac gde bi mogao, koji bi mogao da se reguliše na odgovarajući način, gde bi mogle da se ulože pare, a ne da se bacaju i peru za koje kakve projekte, da vidi kako njegov narod živi, o kome se toliko vodi računa, o kome se toliko brine i samo su tu da se razlete kada su izbori, kada treba vrbovati ljude, tražiti sigurne glasove, kapilarne glasove, ovakve ili onakve. Sramota, drugovi, sramota, sramota. Prijatno. Zdravlje. Evo, sad ćemo ovako, ako dozvoliš. Ajmo, ajmo prvo kapilarni glasovi, dakle, Vato. Nećemo to. Stiže se utisak da, pošto si ti razleteno ono što se kaže, razletao sam se ovih 4 godine, prikupljaš glasove. Problem, ja znam da je to, pretpostavljam da znaš ti, problem je kako nekog ubediti da središ prostor, da otvori prodavnicu tu. Ja imam isto želju da u mom naselju sa druge strane Vojvode putnika bude negde prodavnica, pa idemo dole. Kako ubediti te ljude? Ja sam razgovarao sa preduzetnicima i po pitanju Delijskog visa, i Niška banja imala problem sa mesarama svojevremeno. Dakle, nema angroprometa, pa nema političke odluke da se tu otvori prodavnica, živimo u kapitalizmu. Kako u toj ulici ubediti ljude da otvore prodavnicu? To je poslovna odluka. Neko radi, neki tržni centar. To je poslovna odluka i ovako, ja gospođa, neka slobodno dođe do opštine, da popričamo lepo. Ne bi ja želao nikakav gnev da izazivam niti kod građana, niti bilo šta. Obilazim ja Palilulu, vrlo dobro znam kako živimo. Znam koliko ima i udarnih rupa. Imam, verujte, znam na svakom mestu gde je pukla vodovodna cev. Svakodnevno sam u komunikaciji sa vodovodom. Znam gde imam udarne rupe. Znam koje ulice su neasfaltirane. Znam koliko ima rastinja koje nije očišćeno pored puta. Znači, kompletno, pa pre dolaska na posao ja napravim jedan krug. Nemam ja one kamere, ne znam, ali, ja ali neki biće, monitoringe. Ali biće, ali, ima koliko da se radi, ali, ima koliko da se obilazi, uvijek je sramota. Vidite. Tako je, vidite. I sad, lepo si rekao, to je komercijalna odluka, ne može opština, niti grad, niti bilo kad otvara prodavnice, apoteke ili šta ja znam. To je jednostavno, to su poslovne odluke koje donose menadžeri, a znamo sad u kakvoj smo situaciji, da je sve to u privatnom sektoru, ne postoji više ona društvena neka obaveza kao što je bilo u nekom prethodnom periodu kad je postojao angropromet. Evo, samo da kažem za Delijski vis. Samo da kažem, evo ga, broj 6. Došao je narod, koncentracija ljudi, širi se naselje i menjačnice i gvožđare i prodavnice i mlekarica. Novo selo. Došli su ljudi sa strane, iskupovali placeve, idealno izvan grada. Imaš u Novom selu Mala Varošica, sve bukvalno i sve se otvara. To određuje. I to je, nažalost, a gore kod nas, kod Miće frizera, imamo jedan dragstor, kaže, nema mladih, kaže, svi su ostali penzioneri i meni se, Dragan mi je pričao, ne znam da li je sad neko drugi. Kaže, ja pitam... Pitam se dok li ću moći ovako da radim i da poslujem. Upravo tako. Juče je druga tema sa građanima Delijskog visa bilo upravo otvaranje tog tržnog centra u naselju. Taj tržni centar je neophodan tamo. Ja se slažem, ali opet kažem, to je privatna inicijativa. Onda je bilo razgovora da se otvori pošta, da se otvori apoteka. I onda sam ja, znajući taj kraj još pre 20 i više godina, pitao ljude da li znate da je tu bila pošta u onoj vojnoj zgradi, da je ta pošta zatvorena. Zašto je zatvorena? Zbog slabog interesovanja. Da je isto u jednoj garaži čovek pre 20 godina otvorio apoteku, isto na Delijskom visu, da je čovek zatvorio. Ne možete vi nikog da naterate da on otvori i da radi sa gubitkom. Jel tako? Prema tome, grad može da možda otvori ambulantu, ukoliko ima potrebe za tim,
Znači da otvori onaj sadržaj koji je u nadležnosti grada. A inače, otvaranje prodavnica, marketa, to nije naše, je samo da napravimo koliko toliko uslovi. Ja sam se potrudio za Delijski vis. Prima nova firma iz Leskovca, popularni je Zlatni trag, došli su ljudi, međutim, zbog ogromnog ulaganja nije im se isplatilo da investiraju, da dalje investiraju. Ja možete... Došemo u Kranjčevo. Pa da, otvorili su Mokrančevu, bilo im je manje. Tako? Novo naselje, stambene zgrade, znate, narod došao. Prema tome, tako, gospođa, da, nema razloga da se ljuti, možemo sve da pokušamo da rešimo, ali isto i taj plac, to je nečija imovina, ne možete vi nekom, ne verujem da je gradski plac, mada sam siguran. Mislim da jeste gradski. Da je gradski plac, ukoliko je gradski plac, sigurno će se ponuditi nekom investitoru. A šta će to, možda se održava samo površina. A to za lomljenje, ajde da pređemo na drugo pitanje. Kovanlučka ulica, videli smo, trotoari su negde, parkirana vozila, to je to. Dalje od toga, upravo to. Žena reče, gde ću ja sada lomim zid? I stvarno ne treba tražiti od žene da lomi potporni zid. Opet ću se vratiti, pošto jesam iz tog nekog političkog miljeja. Jedno političko licemer je da ljudi koji su 20 godina učestvovali u vlasti, da oni sada predvode to za ono što oni nisu uradili. Podsjetit ću samo, vođa tog štrajka, zašto kažem, najlakše je danas izaći na ulicu i tražiti nešto. Ja se slažem da ima mnogo toga što treba da uradimo, ali nemojte to da politizujemo na tako banalan jedan način. Ja sam veoma razočaran, eto, ponašanjem tih mojih komšija, mojih prijatelja koji su bili do pre 4 godina, 5, sedeli u odborničkim klupama. E, sada oni traže trotoare za ono što oni nisu uradili. A sada kada smo uradili deo trotoara, onda se koristi za, eto, ne znam, parkiranje vozila i tako. Dajte, samo u tom delu moramo i treba da budemo malo realni, što bi naš počevši patrijarh rekao, daj da budemo ljudi. To je najbitnije. Da. Ajmo da govorimo o vodosnadevanju. Vlase, Vukmanovo, Berbatovo. Pa eto, Vlas ima svoje jake izbore. Dana... Ne znam koliko je... Ne, u kakvom stanju su bili izvori u Vukmanovu i Berbatovu, jer tu je stigla gradska voda, a Seličevice ima vode. Pa ima vode, ali su izvorišta su na drugoj strani i onda došlo je do te procene da se sprovede gradska voda, a to su i meštani Berbatova i Vukmanova tražili. Što se Vlasa tiče, oni imaju dobru tu kaptažu, ona je sada uređena i eto, mogu slobodno kažem, za ove 3 godine rešili smo problem koji je više decenijski bio. Višedecenijski, znači nikada nisu oni imali redovno vodosnabdevanje, sada će to biti kako valja. Da ima mnogo toga da se uradi još, sigurno ima, potrebno je uraditi kanalizaciju, potrebno je stvoriti one uslove za život kakav ti ljudi zavređuju. Mi se trudimo u saradnji sa gradom da koliko toliko... Samo trenutak, evo krenule su slike, ajde... Ajde da isključite slike pa ćemo da završimo ovo, pa ćemo prokomentarišemo i ovaj dan zastave. Završite. Pa eto, to je to. Našli smo jedan model da tim ljudima izađemo u susret, što je normalno, razumete. Prema tome, rešavanje tih komunalnih problema, Palilula je veoma komplikovana opština. Ima 15 sela, znači u tom ruralnom području, i ima ovaj urbani deo koji je takođe veoma, ja bih rekao, provokativno atraktivan. Za 3 do 5 godine Palilula će biti najbrojnija opština, gradska opština, to budite sigurni, obzirom da se trenutno na Paliluli gradi preko 400.000 kvadrata. Znači, u delu na Ledenoj steni, u delu na Paliluli. I to zahteva ogromna infrastrukturna ulaganja. Ne možemo mi samo da pravimo zgrade, mora to da prati odgovarajuća infrastruktura, ali kada vi pravite, izdajete dozvole, vi dobijate i određene prihode. Prema tome, sada je sve na nama zajedno, da svi zajedno učinimo Palilula da bude lepo mesto za život. Sada kažete, taj geostrateški položaj Palilule je izvanredan. Znači, još kad bi izmestili prugu, pa to bi bio fenomenalan kraj za život. Zašto? U blizini ste centra, sve vam je dostupno, blizina kliničkog centra, blizina fakulteta, blizina sportskih terena u Čairu i tako dalje. Mnogo toga ima da kažemo.
Nas dvojice vrlo dobro znamo kako izgleda Bubanj. Pomenuli ste Ledenu stenu, a i malo pre kadar jedan bio. Pomenuli ste Ledenu stenu. Apsolutno, to su mesta Pantele i Ledena stena gde treba da se prave i grade stanovi i kuće. Da imamo bulevar Stojana Petra Ranđelovića. Veliki bulevar, da postoje preduslovi za to. Apsolutno, saglasan sam da smo nas dvojica protiv toga što se ovo dešava u Nišu, što se na svakom ćošku prave zgrade. Kažu, dobro je da se grad gradi, a kad nije dobro... Ali grad treba da se širi. Da se širi, tako je. Grad treba da se širi, a Palilula ima najveći taj potencijal da se širi. E, dobro, i sada, dolazimo do Bubnja. Nas dvojica pamtimo kako izgledao nekada Bubanj. To je bio park. Pričamo o periodu 70. 60. Ja se 60. ne sećam, ali 70. da, odrastao sam na to. I mi smo kroz šumu mogli da idemo. Park je bio, imala je svoju čuvarsku službu, svoju vodičku službu. Imali smo velike aleje ruža gore, imali smo zabavni park napravljen od šiblja, od drveta. Imali smo sportske terene gde se odvio neki život. Gde se odvio život? Imali smo manifestacije koje smo mi izviđači organizovali. Sada imamo spomen park gde je šuma urasla i polako prerastu to prašumu, šuma koja se i dobrim delom suši. Imamo situaciju gde ma šta da se najavi da se organizuje, imamo lobby koji kaže kako vas nije sramota u spomen parku to. Izviđači su pokušali jedne godine, to je bilo sjajno, organizovali scout festival za svet, ali imamo otpor s jedne strane memorialni centar, kažu memorialni centar, ništa ne može da se odvija, sećamo se, bilo je nekog života, između ostalog i Šumarice su memorialni centar i tamo i tekako imamo život, ne znam da li znaš, Bato. Tako da, s jedne strane, kažu iz pijeteta, mada su te grobnice prema Trebinjskoj ulici, spaljene su te kosti, ali dobro, memorialni centar, ne može tamo da drži koncert estradne zvezde naše turbofolk scene, ali na Bubnju mora da postoji da se organizuje neki život i mora da cirkuliše narod, to je izletište, zaslužuje i čišćenje šume, hvala Bogu da ste iz one prekogranične saradnje, da je napravljeni oni vejnici. Kako vidiš budućnost, iako nemaš možda poluge vlasti, što se kaže ovlašćenje, ali kako vidiš budućnost Bubnja, zaslužuje više? Ali predloge imam. Upravo si pomenuo Šumarice. Prošle nedelje sam ja bio u Šumaricama, koji je verovatno, mislim, nećemo meriti koji je značajni spomenik i gde je... Stradanje je na jednom i na drugom mestu, jezivo. Stratište jesu jeziva. Međutim, tamo je napravljeno, ono, pored jezera, ono ima i tu pogodnost, ima i tu jedno jezero, napravljen jedan izvanredan avantura park, napravljeni su sportski tereni, napravljene su trim staze, napravljene su one teretane na otvorenom. Prema tome, ja ne vidim razloga što to ne bismo i mi uradili. Sad opština ima tolike nadležnosti koliko ima. Imamo određeni problem, evo sada, sa određenim institucijama koje vode računa o zaštiti prirode, o zaštiti, znate, ali to je administrativno vođenje brige o tome. Ako uđemo suštinski, ja sam siguran da mnogi od tih činilaca nisu zakoračili na Bubanj, da pogledaju u kakvom su stanju ona stabla. Mi smo sada konkurisali... Barem jedna četvrtina da se kratite. 57 hektara je prostranstvo Bubnja. Znači, tu ima mesta za mnogo sadržaja. Mnogo sadržaja tu mogu da se urede. I naša je želja da evo krenemo. Prošle godine smo uradili onu stazu, doduše grebanim asfaltom, ka Novom groblju. Pre, tačno, mislim da je bila 2007. godina, kada je poslednji put rađena sanitarna seča, na Bubnju. Tada smo organizovali javne radove, pa je 372 ljudi bilo angažovano u projektu koji je kandidovala Medijana. U to vreme ja sam radio u Medijani i bio zamenik direktora, kada smo te radnike angažovali na seči šiblja. Od tada do danas, nažalost, ništa se nije radilo. Iz nekih razloga, ne znam, zaštita ptica, zaštita ovoga, zaštita onoga. A imate, pa siguran sam da sada imamo na Bubnju preko jedno 200 kubika onih stabala koje su da li od vetra polomljeni, da li su se osušila, što možemo da damo nekoj socijalnoj ustanovi kako bi se iskoristila u neke svrhe, jel tako, energetske. Naša je želja, kandidovali smo zajedno sa javno-komunalnim preduzećem Medijana, jedan projekat na uređenju Bubnja. On je onako malo je vrednost, malo je jača, čini mi se da je nekde oko 3,5 miliona eura za izgradnju trim staze.
projekat bi se finansirao preko IPA projekata, preko granične saradnje, znači Evropska unija bi dala novce, kao što je dala Evropska unija novce za one plave kante, kao što je dala Evropska unija novac za vozila koje smo nabavili za opštinu, za vejnike i tako dalje. Prema tome, mi preduzimamo nešto, eto, te projektne ideje imamo i nadam se da ćemo to realizovati. Dobro, ajmo sad kratak blok reklama i otvaramo telefon za vas, 415-0703. Ukoliko imate neko pitanje, samo izvolite. Tu smo da budemo skretičari, posrednici u ovoj priči i da ono da se o problemu čuje, ako se ne čuje, ne može da se reši. Budite sa nama. Vreme prolazi, generacije se smenjuju, ali crep mladost ostaje kruna svake kuće. Da to je taj stil koji svakom prija, da to je ta moda i sna, da to je taj život kojim živim i ja, odeća iz Santosa. Da to je taj stil koji svakom prija, da to je ta moda i sna, da to je taj život kojim živim i ja, odeća iz Santosa. U Nišu Obrenovićeva 9 i u Kruševcu Trg Fontane 16. Santos and Santorini, samo za prave muškarce. Ovog meseca uz SBB kupi odmah, plaćaj na rate bez kamate. LG televizor 70 inča 4166 dinara mesečno. PlayStation 5 konzola 3541 dinar mesečno. Asus Wi-Fi router 2619 dinara mesečno. I još mnogo toga. Poseti sbb.rs, odaberi i naruči proizvod i plaćaj uz SBB mesečni račun i to na do 24 rate bez kamate. A tu je i besplatna dostava. Požuri, zalihe su ograničene. Teško da jedno gostovanje može da prođe bez teme Staro groblje. Pa jeste zanimljivo. Imam jednu informaciju, vrlo dobru i pozitivnu. Narednih dana bit će više reči o tome. Dakle, postoji katastar i postoje spiskovi sahranjenih na Starom groblju. Bata Vučković i moja malenkost, ima bato 20 godina, se mi zdušno zalažemo za sređivanje groblja. Rađena je kapija, rađeno je čišćenje oko staze. Međutim, posle 40 i više godina, posle tvoje inicijative, krenulo se u sređivanje Starog groblja. Pretpostavljam da je to, da kao Palilula smatraš jednim od svojih najvećih uspeha. Posle 40 godina uspeli smo da oslobodimo, pa sigurno jednu trećinu grobova i da otkrijemo mnogo značajnih i znamenitih nišlija. Jeste posle 40 godina urađeno sređivanje groblja, jeste doneta odluka da se sistematski dva puta čisti, međutim, daleko je od onog kako smo mi planirali. Šta možemo dalje? To Staro groblje posle toga treba da valjde napred, se rade neke staze da pretvori u memorijalni park. I meni je žao što ovih dana mnogi iz nekih opet političkih razloga svojataju neke stvari. Svako zna. No dobro, pa ništa ne znaju, ajde, nećemo to da se vraćamo. Ko je kako radio i sa koliko para. Veoma je bitno da položimo račun građanima. Evo, malo pre gospođa pričala o nekakvom pranju para. Znači, sve ono što se radi mora da ima tačne račune. Koliko to košta, ja ponosno mogu da kažem da je opštinu Palilula to koštalo milion dinara. Milion dinara ta inicijativa, normalno, radovi su daleko više koštali, ali su se zato uključile i nevladine organizacije, i fakulteti, i škole, i udruženja građana i uspeli smo da uredimo groblje pre 3 godine. Posle je ono dato Medijani da upravlja. Nažalost, ove godine čini mi se da se malo kasni sa tim uređenjem, ali treba urediti to do kraja i izgurati tu priču. Znači, to je memorijalni park i ovo što kažeš da je dve trećine urađeno. Ostalo je možda nekih 10% gore prema Goričkoj ulici, gde nismo smeli to rastinje da diramo, zato što Gorička ulica se naslanja na groblje, pa možemo da izazovemo neko klizište. Upravo ovih dana, posle
50 i više godina počet će da se radi potporni zid u Goričkoj ulici kako bi građani Goričke konačno dobili tu ulicu. Prema tome, nastavit ćemo sa tim aktivnostima, formirana i komisija na nivou grada i mislim da će Staro groblje dobiti onu pravu dimenziju koju zaslužuje. Da, imamo i viziju kako bi to trebalo da izgradi, neke planove, neke predloge sa ovog mesta, kako smo Bata Vučković i moja malenkost i prijatelji to videli korak po korak. Moje onako želja svih ovih godina i kroz te priče je ne kroz projekte, već kao moj lični doprinos, ono što se kaže, i pripremio, i skenirao, i snimio, i izmontirao. Ja sam, što kaže, poklonio ovom gradu 4 dokumentarna filma o Starom groblju i reprizirat ćemo uskoro te priče o ljudima zapravo koji su stvarali Istoriju Niša, da. Reprizirat ću baš u jutarnjem programu. Neko je sa nama na vezi, dobro jutro vam želim, dobrodošli, izvolite. Dobro jutro, Bato. Malo čas kaže Bata kako je Seličevica puna vode, ali s one druge strane. Pa bi pitao Batu zašto onda njegov Barbeš nema vodu ako je Barbeš sa te druge strane. Dobro, još neko pitanje? Toliko, hvala. Dobro, to je pitanje za predsjednika opštine Gadži Han, nije ka meni, ali ja kažem da je izvorište Bele vode koje je ovamo sa istočne strane Seličevice, da je zaista izdašno, ali se nalazi na teritoriji opštine Gadži Han, koje je udaljeno, dosta je udaljeno od Barbeša, a čini mi se da u Barbešu gore postoje ta izvorišta, ali čini mi se da se nedovoljno čiste, da su zapunjena i da je razlog zašto selo nema vodu, verovatno. A ili ima na dedovini tamo na kući voda? Pa ima bunar, ima toga prema tome. Ali sami meštani, ja sam im dao podršku obzirom da posjedujem dedovinu tamo. Kažem da sami meštani moraju da se malo bolje organizuju, jer ne mogu da očekuju ni sve da im neko drugi pruži. Ako su mogli, tamo, ne znam, ja, naši preci da uvode tada pod veoma lošim uslovima, je li tako, bez tehnike, bez mehanike, da uvode vodu, pa ja mislim da nije teško to održavati. Evo, Nena nam je poslala fotografiju na kojoj se vidi poražavajuća fotografija, evo, to govori o nama. Stambena zgrada, travnjak i džubre. Mislim, ali strašno sramota. Ali ovo džubre niko nije doneo sa strane. Nije to došlo sa neke druge. Pa nije poenta to, da. Ali samo mi, to mi meni nije jasno. Zašto bacamo tako džubre? Stvarno mi nije jasno. Evo tu živimo. Dragi prijatelji, ovo je Novi Niš, kaže. Da, da, kaže. Dragi prijatelji, ovo je Novi Niš koji pripada Palilili. Strašno, ali strašno, frapantno. Pa kako? To su ti stanari, odatle su. Bacim kroz prozor, mislim. I sad, ali gde postoji takva inspekcija koja može svako građana da kontroliše? Je li tako? To je samo, kontrola je naša svest i ništa drugo. Evo, traš. Neko je na vezi, direktor. Halo, izvolite. Dobro, mislim, sam se radi. Izvolite, molim vas, slušamo vas pažljivo. Sira, mislim, iz druge strane. Ajde, probamo da vidimo da li se razumemo. Izvolite. Kažem, Sira od Dmitrija. Dobro. Ja samo želim da podržim to što radi Bata Vučković, da nikako ne odustaje, koji god predsjednik da ga čekaju do nekih izbornih izbora, a kad dođe izbore, da se izborimo. Za Niša. Svako dobro. Hvala. Nisam razumio. Nisam ni ja, ali mislim da je nisam razumio. Nije se baš čuo. Zaista nisam. Dobro, mnogo je planova, mnogo je dobrih ideja, za te ideje potrebna je podrška. Koliko god možemo, to je da podržamo taj građanski aktivizam, da slušamo ljude, da budemo na terenu, da budemo skretičari, posrednici i da učinimo da nam kraj bude bolji, opština bolja. Ne samo to, vidi, te ideje, ukoliko ih imate, evo ja bih pomenuo danas jednu akciju koju imamo trenutno i
koja ne košta ništa. U ovoj nedelji deteta mi smo organizovali škole sa naše teritorije da deca prikupljaju igračke, one koje ne koriste više, i da ih poklone svojim drugarima koji za to možda nemaju mogućnosti da im roditelji to obezbede. E, ajmo da čujemo pitanje, posle ćemo da podelimo one fotografije malo pre. Dan zastave, osnovna škola na bubnju, bubenski heroj, to zaslužuje pažnju i respekt, i jako mi se dopala ta akcija. Ali pre toga pitanje vaše, dobro jutro. Dobro jutro. E, sad se odlično čujemo. Pozdrav. To je dobro. Gostu i tvojim saradnicima. Nemam nikakvo pitanje. Evo, samo ću da prokomentarišem za đubre, pošto ima na sve strane. Da se medijana podigne cene 200%. Tako. U naše vreme, bare u Medoševcu, nije bilo iznošenja đubra, pa nigde nije bilo ni pika. Eto, toliko. Prijatno sve najbolje. Hvala, nije mi jasno. Nije mi jasno. Verujte da to nije tako. Takav odnos prema gradu, prema naseljima, da nije u drugim delovima Srbije. Juče sam bio do Beograda. Prosto mi nije jasno, i periferije i sve to. I nisam i bio u centru, i pre nekako, ja to đubre nisam video kao ovde kad kreneš kroz gradska naselja. Evo i ova slika što smo dobili od nene, stambena zgrada, Novi Niš, na travnatoj površini, na zemlji, đubre nabacano. Pa kako, evo, limenke, flašice od pola litra od vode, neke kese i tako dalje. Ja samo mogu da kažem da smo mi, evo, za ovih 3 godine smo uspeli da na Paliluli ne postoji ni jedno naselje koje nema organizovan odvoz otpada. Prema tome, stvoreni su uslovi tamo gde nekada nije bilo i gde je bilo razloga za stvaranje deponije, obzirom ako nemate gde da odložite, ako nemate redovan odvoz, onda ste prinuđeni da bacite negde taj otpad. Mada moje lično mišljenje je da otpad uopšte ne postoji. Jer otpad je koristan jedan resurs koji treba iskoristiti u ponovnu upotrebu i tako dalje. Ali, znači, Berbatovo nije imalo odvoz, Vukmanovo nije imalo odvoz, Vlasi nije imalo odvoz, Lalinske Pojate nisu imale odvoz, Mramorski potok nije imao odvoz. Sada je organizovano prikupljanje otpada i u tim mestima, tako da nema nikakvog više razloga za stvaranje divljih deponija. Svojevremeno, pre jedno, možda ima 15 godina, kada sam bio u Lalincu sa tadašnjom ministarkom, mislim da se zvaše Dulić, gospođa Dulić, i onda smo bili u Lalincu u njihovom kulturnom onom domu, u Domu kulture. Sastanak je bio, upravo je tema bila uvođenje otpada. Tada je jedan meštanin izgovorio jednu rečenicu, kaže, mene ne treba odvoz smeća. Ja ga pitao, rekao, a gde ćeš ti, prijatelju, odvoziti otpad? Kaže, ja ću moj otpad bacati u Moravu. Meni je to bilo zaprepašćujuće u tom trenutku, i ja sam mu odgovorio da za takve postoji, kao na zapadu, postoji represivna mera, a konačna nekada i krivično morate da odgovorite to što na takav način se odnosite prema životnoj sredini. Ukoliko bismo i mi uveli strože zakonodavstvo, mada mislim da imamo dobre zakone kada je u pitanju zaštita životne sredine, da kažnjavanjem i samo tom, nažalost, represijom možemo uvesti pojedince u red. Da pojasnimo, evo, imamo ono đubre, stambena zgrada, travnjak, limenke, flašice i tako dalje. To prave deca iz okolnih kuća s kojima svaki večer i već godinu dana imamo raspravu. Pretpostavljam, zvali smo policiju jer oni uništavaju sve što je oko zgrade i prave smetlište jer sede na ovom stepeništu. Naravno, mi počistimo, ali to se non stop dešava. Kad smo intervenisali, ta deca kažu da ste ovde tek došli i mi smo ovde rođeni. E, to je to, prijatelju moj. E, pa to stvarno nema smisla, kaže, i to. Mi smo ovde rođeni, mi možemo da pravimo đubre, nama ne smije, vi ste tek došli, nemate prava da nas terate. Mislim, apsolutno ste nena u pravu i neprimereno i nevaspitanje dece par excellence. Zašto? Ko je kriv? Pa mi smo krivi. Mi smo krivi. Ajmo da vidimo slike. Naspram tog nevaspitanja imamo vaspitanu decu koje su na dan zastave bili, jel da, na bubnju. Bato, ajmo prokomentarišemo. Ovo sam slike skinuo sa... Tako je, dan zastave. Smo obeležili sa učenicima škole Bubenskih heroji na jedan zaista sjajan način. Jednostavno, naša domovina treba da se voli. Ovo je Novi Niš, odnosno ne Novi Niš, nego novo naselje, Betove naselje, gde sam obišao to naselje. Divan pogled na grad. Izvanredan pogled. Ovo je već Berbatovo, odnosno Gabrovac, kanalizacija u Gabrovcu.
kanalizaciju u Gabrovcu, ovaj, koja ide svojim nekim tokom. Ono smo već u Kovanučkoj ulici, trotoar Kovanučke, tako da ovaj, prilično smo vreme proveli na terenu. Ovo je već slika sa jedne radionice, mislim da je to ekološka radionica. Ovo smo u Vlase, ja mislim da je ovo. Nije Vlase, ovo je vikend naselje u Gabrovcu iznad Gabrovačkog manastira, gde treba da uradimo. Ovo je već ono nevreme kada je bilo noću sa vatrogascima. U 2 sata noću, mislim da je ovo gore na Bubnju negde, na Bubnju, da. Otvaranje pošte u Pasi Poljani. Eto, to je taj aktivizam gde vi vidite tamo gde ima interese i ta pošta u Pasi Poljani radi. Evo, ovo je ovaj nesrećni slučaj u Lalincu, gde se zapalila kuća našem jednom sugrađaninu. Jedna velika nesrećna tuga. Ja sam sa mojim Lalinčanima, prijateljima pričao. Kažu, ovo su baš naši osnovci, deca, parlamentarci, naši mali, ovaj, iz škole Bubenski heroji. Čini mi se da je ovo, ako nije Pasi Poljana, mislim da je u Pasi Poljani. Znači, mnogo toga na terenu smo... Na terenu treba se bude. Na terenu, i dalje. Meni jako drago da i one kritike, ona, ne, muški ne podnosimo na nogama. Na kraju krajeva, ovaj, mi smo tu, vidite, vidiš. Evo, neki nas nisu gledali, pa postavljaju pitanja šta je sa jučerašnjim sastankom na Delijskom visu. Već mi ispričali smo tu priču. Kako je? Ja molim onako... Ne, kada govorim da gledate niške televizije, ne morate baš Zonu, ne morate Žiku Probe i njegove goste, gledajte niške televizije, imamo i Kopernikus i Nišku televiziju i Belami i Zonu Plus, gledajte niške televizije, nemamo možda produkciju, nemamo možda taj kvalitet slike, ali pričamo o ovim stvarima koje se dešavaju na Bubnju, na Palilju, čujemo jednog, drugog, trećeg, jedan hvali, drugi kudi, treći ovaj, ima pitanje za vodosnabdevanje, što nema, znači, to je nešto naše, a ujutru možemo ovako da skrenemo pažnju javnosti i mislim da možemo snagom, jel da, autoriteta našeg, da neke stvari menjamo. Bato, kao što znaš, ja ću uvek ću biti realan, nismo sve uradili ono što želimo da uradimo, da grad ima veliki problema, ima, mnogo toga je ostalo, drugo, to nije jednom završena priča. To je uvek vam izlaze neki novi poslovi. Ukoliko se grad širi, normalno je da morate i neke nove tehnologije, ali ta komunalna priča, ona je zavisna i od vlasti i od građana. Znači, ne može samo biti odgovoran ovaj ili onaj. Znači, uvek je negde istina tu na sredini. Ja sam uvek za ono da kažemo istinu. Nisam za neko spinovanje, daj, sad sam ovo, evo, malo pre gospođa što kaže, sad ćemo juriti glasove. Ne, nećemo ih juriti. Ukoliko smo zaslužili, vi ćete glasati za to. Ukoliko nismo, pa nećete. Znači, da budemo samo realni i da budemo objektivni. Ono malo čas što sam rekao, ne vredi, nije lepo, nije korektno pričati nešto u političke svrhe, a vi ste propustili period kada ste vi bili na vlasti da to uradite, ili sada to svojatate, da ste vi, po Bogu, da nije bilo vas, vi biste to uradili. Samo dela i normalno polaganje računa građanima. Za sve ono, ove 3 godine što smo radili na Paliluli, imamo račune i to sa mnogo manje para nego što je bilo recimo pre 15 godina. Pre 15 godina opštine su imali mnogo više para, pa imali su ingerencije. E, ponekad ja postavim pitanje, gde ste ljudi moji trošili taj novac? Kada su sada budžeti malte ne upola manji nego što su bili tada, u nominalnom iznosu, a da ne pričamo koliko su disparitet cena u to vreme i sada. I sada kada položite račun, ako smo staro groblje uradili sa 1 000 000 dinara, ukoliko smo 50 km puteva uradili sa 10 miliona dinara, ukoliko smo uradili 3 vodovoda sa minimalnom cenom pare, e, to su oni rezultati, i ukoliko smo podelili, verujte, za ove 3 godine, pa sigurno jedno po 5 hiljada, pa nekih 10 hiljada ljudi je dobilo novčanu pomoć od gradske opštine Pavlo. Prema tome, to su rezultati i to su činjenice. Hvala, Bato. Ajde, kao i do sada, zove kad se nešto, kad ima neka akcija, uvek, kad treba rešavati probleme, kad treba stati na stranu građana, da se
da se... I onaj slogan za kraj, samo zajedno možemo sve. Zajedničkim snagama možemo učiniti da ovaj grad naš bude lep. A ja odgovorno kažem, Palilula će za 3 do 5 godine biti najbogatija opština i najbrojnija. Da, a kada govorimo o računima, kada govorimo o priznanju za zasluge koje koliko uradio, to u Nišu funkcioniše tako što nama treba jedno 20, 30, minimum 30 godina da nekome kažemo, ej, slušaj, to i nije tako loše što smo radili. Pa počinjemo sada sve češće da govorimo, slušajte, ali Mile Ilić, to što je napravio u ono vreme izolacije, blokade ratova, postavio temelj jednog modernog Niša, e, to je za respekt. Ali još je to rano, to 30 godina, za 40 i 50, ovaj, ali, više ćemo o njemu, a doći je red da govorimo i u Batinom vremenu, za 50 godina. Tako to u Nišu funkcioniše. Zasluge dolaze... Nažalost, tako i neke, evo, ja ću i pomenući današnji dan, nadam se da mi neće zameriti, jer čini mi se da smo tada dali jedan istorijski autogol sami sebi i da nam takvih istorijskih golova više ne treba. Moramo da budemo svi jedinstveni, svi složni i da budemo, pre svega, ovu državu koju imamo najviše treba da volimo. Da, datum vrlo zanimljiv za razmatranje. Jutro sam delom pričao o tome. Da li je to bio autogol, da li je to splet nesrećnih okolnosti, da li je to rezultat rada obaveštenih službi, obojna revolucija, nema nikako sumnje, da li je to bila ona gnjila kruška gde je trebalo samo malo da se protrese drvo, da li je to bila najpogodniji moment, da li je narod želeo malo vazduha i malo manjih pritiska međunarodne zajednice, to je jedna stvar. Druga stvar je, posle atentata, naročito na premijera, kriminalna privatizacija koja je bacila u senku i taj 5. oktobar i sve ono što se dešavalo. Dakle, potrebno je mnogo, mnogo vremena, složit će se i Bata, i mnogo uglova za posmatranje te revolucije ili takozvane revolucije, obojene revolucije, građanske revolucije ili ti jednostavno demokratskih promjena. Sve su to termini i mislim da 23 godine jeste neki otklon, ali nedovoljan za komentar. Meni što je žao, meni je samo žao našeg Niša što smo u to vreme prodali Duvansku, što smo prodavali mnoge naše sisteme koji su mogli da smo bili mi pametni i mi složni da ih izgradimo i da nastavimo to. Prekjuče sam bio u vulkanu koji je sada jedna, da tako kažem, narodski pustalija, a znamo da je zapošljavao 1500 radnika. Ko je odgovoran? Da li više gume se ne proizvode? O čemu se tu radi? Jednostavno moramo nazvati to pravim imenom. Čelekula. Mnogi su iskoristili, tako je, Čelekula. Koja je proizvodila crepove i niški crep, radila puno parova i reklamirala. Jastrebac, jel to pumpe se više ne koriste? Još je Duvanska dobro prošla, ljudi su pokupovali stanove i automobile. Još je Duvanska dobro prošla naspram svih ostalih. Tako da ja imam to svoje mišljenje o tome i mislim da, opet podvlačim, ovu našu Srbiju moramo da volimo i naš Niš moramo da poštujemo. E da, to je poenta. Na kraju, živela Srbija. Moramo da volimo ovu Srbiju. E da, i malo, evo juče smo baš pričali na nekim mestima o tome kako to može u okruženju i da odnos prema državi, prema nacionalnim simbolima i prema zastavi bude nekako drugačije, kako čini se da svud u svetu malo više postoji jedinstva, a mi smo podeljeni, brate, od monarhista, republikanaca, zvezde, partizana, crnog i belog, vaksera, antivaksera, ama baš ovako duboko podeljeni. Odjevna špica reklame, pa mislim da ćemo još jednom da se vidimo za kratko, da im imali neka nova vest. Priča nema kraja, mora završavati. Hvala najveće.